I ti kad se oženio, posle 50 godina se rodilo prvo dete u selu. Tako je, moj sin Joakim. Između Vidlića i Stare planine nalazi se selo u kome danas živi svega 15 ljudi. Prazne kuće i putevi kojima skoro više niko ne prolazi. Dok su jedni odavde odlazili zauvek, Aleksandar se vratio na dedovinu. Školovao se u Sofiji, radio kao kustos u Pirotu, mogao je da živi potpuno drugačijim životom, ali je izabrao selo iz kog su svi skoro otišli. Dok mnoga sela u ovom kraju polako ostaju bez života, iz jedne kuće u Izatovcima ponovo se čuje dečija graja. I možda je to baš razlog zbog kog Aleksandar ne planira da ode odavde. Aleksandre, kako je izgledao tvoj život pre nego što si se vratio na Staru planinu? Pa, gradski, urbano. Ja sam inače po profesiji arheolog i živao sam 9 godina u Sofiji. Tamo sam i radio, kasnije sam radio u muzeju Polniševog u Pirotu kao kustos. Pa i jedan gradski, ubrzan, urban život sam vodio. Zbog čega si odlučio da se vratiš na dedovinu? Pa to je bilo postepeno. Dolazi do jednog prezasićenja od života u gradu, jer je u stvari da jednostavno ti ništa ne možeš da promeniš. Možeš samo da radiš za nekoga, a moj osnovni cilj je bio da radim za sebe. Šta ti je bilo najteže kad si prešao da živiš na dedovinu? Pa krenuli smo od nule, da kažem. Krenuli smo od toga da kad sam se vratio ovde nisam mogao ni da uđem na plac. Koprave su bile 2 metra skoro i onda sam morao to da prokosim da bi ušao u kuću. Krenuli smo od nule. Bilo je, da kažem, teško svakog dana. Od formiranja domaćinstva do realizacije proizvoda. Svakog dana smo imali, da kažem, poteškoće. Ali to, da kažem, 5 dana je kiša posle 6 mjeseca sunca. Jesi znao čime ćeš se baviti kad si došao ovdje? Jesam. Tada mi je bilo jasno da ja želim da čuvam stoku, da se bavim stočarstvom, a ujedno da se bavim i agroturizmom. Da imam neki smešni kapacitet za turiste, da tu hranu koju proizvodimo plasiramo u gradovi, tim ljudima koji dolaze ovde, da kupuju tu na kućnom pragu ili ti turisti koji su odseli kod nas, da jedu kod nas i tako. To nam je bilo osnovno. Tvoj prvi posao ovde je rad na farmi, ali na tuđoj farmi. Da, na tuđoj farmi. Ja sam prvo radio za drugo kad sam došao. Tu je naš zemljik, ima farmu krava. Tu su bili moji početci na toj farmi. I tamo sam sticao iskustvo što se tiče i upravljanja poljoprivrednim mašinama i uopšte rad sa stokom. Onako, eto, meni je to tako dato u tom trenutku da odmah počnem da radim na farmi sa 250 krava. Kasnije sam čuvao krave za drugog, tu kod jednih momaka u susednom selu. I to je bilo, da kažem, jedno gazdinstvo od 15 krava. Tamo sam vidio kako funkcioniše gazdinstvo. A kasnije sam radio na ovčarskoj farmi, ovde u susednom selu Slavinje. Tu sam stekao, da kažem, najveće iskustvo što se tiče uzgoja ovaca i čuvanja ovaca. Inače, nekad tvoj deda je imao istu farmu životinja. Pa nije imao veliku farmu, ali imao je životinje. Čuvao je nekoliko krava i 30 ovaca. I on je iz stočarske porodice i ovde su se svi bavili stočarstvom, odnosno ovčarstvom. Ovo je ovčarski kraj. Dok su bile zajednice, pre Drugog svetskog rata, tad su bili i veće domaćinstva i veći broj ljudi, tako da je više stoki, kasnije se to podelilo. Posle 45. godine gazdinstva se usitnjuju i tako je moj deda čuvao do 30 ovaca i 3-4 krava najviše. I on je ceo život proveo ovde. I od toga je iškolovao 3 dece. Tako. Školovao je majku i moje 2 ujaka i živjeli su od toga.
I tako stekao i penziju. Koliko dugo niko nije živeo na ovom imanju? Pa, deda je preminuo 2010. godine, ja sam se vratio 2017. Dakle, 7 godina nije bilo nikog stalno da živi tu. Mi smo dolazili periodično, u sezoni ili na tim godišnjim odmorima, da održavamo to koliko je bilo tu, koja smo mogli da održavamo. Ti si se ovde oženio. Mnogi momci kažu da ne mogu da se ožene, a ti si se oženio na Staroj planini. Kako? To već ne mogu da zlazim u to, to je Božja promisao. Ja tu ne znam kako je došlo do toga, ali eto. I ti kad se oženio, posle 50 godina se rodilo prvo dete u selu, Tako je, moj sin Joakim. koji sada ima 4 godine. 4 godine, da. Kasnije si dobio i drugog sina. Da, dobili smo Josifa. Kad si se oženio, ti si kupio prve ovce. Ja i žena smo zapravo radili na farmi, kod naših kumova, i ona radila u administraciji, ja sam bio oko ovaca u štali, tako da kažem ti ponovo, tamo sam stekao najveće iskustvo što se tiče ovaca i ponovo, to je masovno ovčarstvo bilo tamo su bile preko 1000 ovca, preko 350 koza, jedno veliko, jedno bogato, da kažem, iskustvo na toj farmi. Onda smo kupili i svoje ovce, a u isto vreme smo i radili na farmi i hranili ih ovde u našoj maloj štali. Hranili smo ih na jasla, radili smo i ja konačno te godine, septembar meseca, napuštam rad na farmi i prelazimo vamo. U proleće ponovo kupujemo još 40 ovaca i tako smo počeli sa manjim stadom od 60 ovaca. Koliko danas broji tvoja farma? Preko 180 grla. To su koze, ovce i 2 krave. I 2 krave, da. Kakvi su ti planovi za budućnost? Pa, da kažem da nemamo neke planove, mi radimo to što radimo sada. Trudimo se da to dovedemo, da kažem, do nekog nivoa. Obrađujemo to mleko od tih ovaca, obrađujemo mleko od krava. Zapravo mi čuvamo Brown Swiss kravu, jednu, a jedna je simental, simentalske rase. Obrađujemo to mleko i pravimo punomasni sir, i kravlji i ovči. Eto, to bi želeli da zaokružimo. Eventualno, po poručbini radimo i ovče kiselo mleko. Kako dolazite do kupaca? Do kupaca ne dolazimo mi, nego kupci dolaze do nas. Tako da nemamo neku reklamu, ali se to recimo čuje od usta do usta. O tom ovčan siru, jer, pazite, to je raritet, mislim, taj proizvod je redak, nema ga na tržištu i daleko može da bude konkurentan i rentabilan, što se tiče prodaje. A ljudi kad probaju jednom, oni kažu svojim prijateljima, pa ovi kažu svojim prijateljima i tako se napravi jedan krug. Uglavnom mi imamo te mušterije koje imamo i mi ne možemo da proizvedemo više trenutno od tih ovaca, tako da sve prodamo tim ljudima koji godinama kupuju od nas, od samog početka. Neke svoje viškove možete prodati u aplikaciji Povratak na selo. Znaš onog rođaka sa sela, što uvek ima sve najbolje i domaće? Sad ga imaš u aplikaciji Povratak na selo. Ovdje se svi oglašavaju besplatno, mali proizvođači, nekretnine, poslovi, sve što vredi i sve što ljudi stvarno traže. Brzo, jasno, bez haosa i praznih priča. Aplikacija za Android i Apple, plus web verzija za one koji vole ozbiljan klik. Povratak na selo, kvalitet, poverenje i pravi ljudi. Sve na dlanu, jedan klik i znaš ko šta ima i kome šta treba. Može li se živeti od stočarstva? Naravno da može. Može da se solidno živi, da imate svega, ali zahteva puno rada. Ne u smislu toliko fizičkog rada koliko je zahtevno, konkretno posao kojim se mi bavimo, ovčarstvo. Zahtevno je što se tiče vremena, jer vi maksimalno svoje vreme posvećujete radu sa životinjem. Bukvalno od jutra do mraka ste sa njim. Kako izgleda jedan tvoj radni dan? Radni dan počinje izjutra oko 7 sati, kada je sezona muže, onda se muzu ovca, muzu se krave, zatim se to mleko cedi, obrađuje, ovce se puštaju u pašu, ceo dan pasu, uveče ih vraćamo iz pašu u štalu, ponovo isti proces, ponovo muža, ponovo obrada mleka i tako.
To je jedan ciklus, znači, i uopšte naš, ovo da kažem, život ovdje na planini je skoncentrisan oko mlečne produkcije ovaca. Eto, taj, da kažem, sezonski. Koliko ti znače Šar planinci i da li je bilo situacije da su morali da brane stado? Pa recimo, bilo je situacije kad su morali da brane stado od drugih kerova. U stvari njihov posao je da oni idu ili ispred stada ako sam ja iza stada, ili ako sam ja ispred stada oni idu iza stada, neki su u stadu. Njihov posao je da oni eliminišu opasnost. Da eliminišu sve što smeta, da kažem, stadu ili što ga ugrožava. Do sada nisu recimo imali kontakt sa vukom, sa šakalom, ali redovno, da kažem, češlju taj teren da idu ovce. Dobro su organizovani, kompaktan čopor imam, tako da imam potpuno poverenje u njih. Mogu da ih ostavim i sa ovcama i da odem recimo na kratko vreme, znam da su oni tu i da će dobijaju divljač. Imaš i štence, šta ćeš sa njima? Sve ostavljaš za sebe? Ne ostavljam za sebe, neke poklonim, neke prodam i tako. Mogu li ljudi da ti se jave ko želi da kupi? Naravno da mogu, to periodično imamo štenca, možda 1 ili 2 puta godišnje. Kako je reagovala tvoja rodbina i prijatelji kad si rekao da ćeš da napustiš grad i da ideš na planinu? Pa nekima je bilo drago što sam došao ovde, neki su rekli kao ti si lud, kao gde ćeš, kaže gore, zabit gore, pustinja. Različite su bile reakcije. Jesi li se pokajao nekad? Ne, naprotiv. Da li smatraš da si nešto izgubio odlaskom iz grada? Apsolutno ništa. Jesam u stvari, da kažem, taj neki komfor koji mi uopšte sad ne nedostaje. U početku mi je nedostajao, sad mi ne nedostaje. Da li danas misliš da si pronašao mir koji si tražio? Pa jesam pronašao mir, ali sam prvo stvorio pustinju u sebi, pa posle i oko. Ti si vernik. Koliko ti je taj život, verski život značio? Pa znači mnogo, ja prosto ne mogu bez toga. To kao da dišeš vazduh. Jednostavno ti si bez liturgije niko i bez liturgijskog načina života. I bez te liturgijske svesti. Ko uspe da ga pipne to je neopisivo nešto. A šta misliš, da li je pametno ljudima da prvo odu negde da volontiraju na nekoj farmi, da steknu neko znanje kao što si ti, ili odmah da krenu polako da se bave stočarstvom? Ko nema iskustva, najbolje bi bilo da ode na nekoj ozbiljnoj farmi, da vidi kako se to radi, da vidi da li je to uopšte za njega. Ili nije to sve kao što gledaju na YouTube-u ili na raznim poljoprivrednim emisijama. Nije to baš tako. Crno na belo, tu ima puno posla, puno iskušenja, dosta vremena treba da bi se postigao neki rezultat. Trebali bi da odu i da volontiraju bar pola godine. Koliko danas tvoje selo broji stanovnika? Ima 10 žitelja. 10 stalnih žitelja? 10 stalnih žitelja, tako. Gdje si više naučio o životu? Kroz vreme školovanja ili ovde na planini? Ovde na planini i u manastiru. Ovde planina me naučila da se nikada ne pouzdam u sebe, već u milost Božju. Oni koji su recimo bili na moru i koji su videli kakvo je nevreme i kad se dižu veliki morski talasi, tako i taj koji je sa ovcama u planini i kad dođe nevreme, tek onda vidi silu Gospodnju koliko je jaka, koja je to sila. Planina me naučila mnogo svema. Naučila me strpljenju pre svega. Naučila me, da kažem, očistila mi je srce. Ljudi su u gradu previše usredsređeni na sebe. Ovde su ljudi upućeni jedni na drugi. Na planini. Jer nas je malo i moramo da budemo upućeni jedni na drugi. Da li misliš da selo danas polako umire? Ili će se ljudi vraćati ovakvom načinu života? Vidi, tendencija svuda, pa i u svetu je da se u svim, da kažem, seoskim rajonima smanjuje aktivnost. I da
da je takva, da kažem, trend je takav da je to jedna progresivna tendencija da se smanji aktivnost. Što se tiče čuvanja životinja, više se ide na ukrupnjavanju, odnosno na industrializaciji proizvodnje, nego je ovako. Tako da mnogi seoski rejoni i kod nas i u svetu su, da kažem, ugroženi. A ima li još ovde u Komšiluku ljudi da su se vratili na svoje dedovine ili da su kupili neka imanja? Naravno da imam. Susedno selo Gornji Krivodol, došli su jedni ljudi, jedan bračni par iz Švajcarske, oni su zapravo iz Dimitrovgrada rodom, živjeli su u Švajcarskog i došli su tu na selo, kupili imanje i sad čuvaju krave, prave sir. A ima li imanja i kuća ovde u okolini da se prodaju? Pa može da se nađe sigurno. Ovde se zemlja teško prodaje. Zato što su parcele sitne, više vlasnika i tako. A i više su zarasle, da kažem. Evo recimo tu preko reke u mom selu više od 75% je zaraslo. U trnje, u glog. Koliko ti imaš zemlje? Pa nemamo mi mnogo, imamo par hektara naše zemlje. Ali ovako uzimamo od prijatelja, kumova u rentu. Kako reaguju ljudi kad te sretnu na ulici sa tvojim stadom i psima? Pa recimo nekima se žuri, nekima je to zanimljivo, fotografišu. Nekima se žuri pa gledaju samo da prođu. Različito. Zavisi od ljudi. Nekima je drago da to vide, nekima kao sasvim nešto što smeta njihovom komforu. Iz ove perspektive, šta bi rekao sebi, mlađem, dok si studirao u Sofiji? To je jako teško pitanje. Da li bi tad taj mlađi ja razumeo to? Da li bi htjela da prihvati to i da mu uđe u srce? Pa da sam ja sada taj mlađi, došao bi mnogo ranije ovde. Mnogo ranije. Ali ja mislim da postoji ta granica od nekih 30 godina i kad čovjek pređe tu 30. godinu, onda mislim želi taj povratak na selo. I do 30. godine i ne zna šta hoće, baš najbolje nije mu jasno. Hteo bi ovo, hteo bi ono. I zato ponovo kažem i mladima koji žele se vratiti, da treba duboko da ispitaju srce svoje. Da li bi studirao? Naravno da bi studirao, zašto ne? Možda ne taj fakultet, sigurno bi studirao veterinu iz ove perspektive. Da li imaš neku poruku za ljude koji su u gradu, možda bi želeli da odu ovako na neku dedovinu i da krenu se bave stočarstvom? Pa, treba prvo duboko da ispituju svoje srce. Da zavire duboko u sebe, da ispitaju sebe prvo. Da li je to za njih, da li oni to zaista žele, ili je samo, da kažem, beg od nečega, što će ih ponovo sačekati i gore kad dođu na toj planini ili na toj dedovini. Da li beže od nekog iskušenja ili od nečega. Znači da duboko ispitaju to što im je u srcu, pre nego što odu negde. Ili ako se odluče za takav način života. Ja bih se tebi ovde zahvalio na ovom kratkom razgovoru, na gostoprimstvu i da te pustim da ideš sa svojim stadom. Hvala.